Radi od 8 do 15 sati, mada mi uvek imamo ljude koji idu na liniji, koji su dežurni, koji rade, pružaju usluge 24 sata dnevno, kada je u pitanju hitna intervencija. Znači imamo na svakoj liniji po jednog čoveka koji obilazi, u hitnim slučajima obilazi svakodnevno. Znači mi svakodnevno obilazimo 50 sela, znači svakodnevno 50 sela obilazimo, ovo udaljenije planinske sela, idemo tu na poziv, mada i tu nam je veliki problem, treba odvojiti jednog veterinara koji ide u gustušinu, znači taj dan je za njega izgubljen, a koliko će da prihoduje takođe je problem, da li će zaraditi za svoju dnevnicu, tako da su problemi u veterini ogromni, kao i u stočarstvu i u poljoprivredi, a i u državi.